ulagačima zadovoljni sa nadzorom, konačno je krenulo. A jeste i s investitorom? To svakako. Je li tako? Tako je. Luka, moramo... 80%, 20%. 20%, moramo imati od nekih problema. E, da. Dobre, da nismo tu, da mogu se idemo. Ima kao upravo primjer građanske arhitekture. A s druge strane, to je na dogradnju četvrtog i petog kata i uzrok ova možda i to što će da. Stanari koji su u zgradi mogu imati laku komunikaciju, mogu se šetiti kroz to obišao, iznositi svoje stvari i onda kako se mičemo tako, sve ne se javaju. I puno nam je lakše nego da smo krenuli iz prizemlja, automatski bi zablokirali dole kompletnu komunikaciju što se tiče stupišta i stanara. Ne, ne znam ja to, ne pitam samo da je veliki broj radnika. Obično. Je veliki broj radnika. A ne, veći broj radnika. Što tu ide, torpet ili? Ne, eto čemrce. Kje se sidriju? Obavezno. Ovdje vam je kako se zove, znači... Ne razumala je kruče. Oče, da da je kruče. Ste zadovoljni za odračenje, znači šef? Je, je. Je, tamo, dobro. Zato se sad i sve kad je možno. Neka, neka. Dobro, da je. Oni mogu, ja mislim, da je za izvedene radove, da čak i... Ma da, to je sad čeče.